Ostajem u reality show i da zaluđujem dve devojke. One trče oko mene i ja ih iskorišćavam. Kako? Mene to je propratno, nije to glavno. Nisam ja rekla da ti se ljubiš sa njima, ti sad tu spavaš s njima i to, nego tako, znaš. Pa da, ali narod bi rekao, on ima ženu i dete kod kuće, ovima daje lažnu nadu, iskorišćava ih tu i konto toga ostaje u reality. Ne, ti nisi dao lažnu nadu, nego je problem to što ti njih teraš. To meni nije jasno. Šta me tere? Pa moram da ih oteram. Danas, na primjer, Medenici, kako je oterao Maju je, za tebe ne znam. Meni, ja sam i kognito, ja nemam pojma o čemu je. Ja sam tu negde... Samo sam te zato pitala zašto se distancirala, da li te oterao ili si sama? Evo ono što je naslikao. Da li te je oterao od tebe pa ste distancirali ili se sama sklanjam, pošto si bila stvarno bliska, non stop, je bila oko tebe i da li je zbog provokacija? Kao Bože, nije on mečka, nije niko ovde, ja kako, znate kako je to me odvratno meni, ja sam stvarno ćutala do sad. Ja kad se, kad poludim, vidi, stvarno, znači, nervira me Kristine to, ja sam mislila se igramo. Da, zaljubila sam se, ja sam rekla, prosto što sam rekla i ljudi znaju. Znači, kraj priče, kako zaljubljivanje. Ako hoćem, onda ja vama mogu sada, sad zato što sam ja poštena, i sad što ja kažem tako kako jeste, ja da se zloupotrebi, odnosno lepo manipulašu, a ja to isto sad tako hoću, trenutno, i okej, i dobro, i onda mirna bačka. E onda ih to hoću da kažem i onda da se zna. Ispadne sad ovde neka balerina koja, ne znam, ja sad prvo nisam balerina, znači ko me prozvao tako, ajde, nije ni bitno, mislim, nebitno. E, a nije ništa loše u tome da se zaljubite u čoveka? Šta tu vam je, šta da se radi? Pa dobro, ti to iskustvo misliš, da, hoćeš da mi kažeš kao prosto da je u realitiju. Tako da, Kristijane. Izdrži. Ne, moje srce zauzete, ja si ti imam stvarno i pripada nekom drugom. Pa kako sad još i to? Pa eto, ja sam žena prosto, kako bih rekla, ne znam kako bi to opisala. Šalim se, ajde stvarno. Znaš šta hoću da ti kažem? Ali stvarno, da mislim, ne znam zašto ko me u tom tombolu, u šifru i te neke pripere ubacio. Ja ne znam ko je. Zato što smo ti i ja prvi put stupili u komunikaciju. Alo, ti si sama sebe ubacila u priču. Ljudi okolo te gledaju kako se ponašaš prema mene. Ma ja se... I ja, da, ja kažem, aj vidimo se, ajde vamo, gledam da radim, da se sklanjam, da ovo, zašto? Jer ne mogu da vam objasnim ono što sam vam rekao na samom početku. Zauze sam... Moram da te demantujem. Ajde, ajde. A zbog čega? Gde smo mi to ušli? U farmu. Da. E, zašto sada, kada smo već ušli, moja misija je da se, kao što sam mi rekla, ja stojim iza svega što govorim, da se igramo. Da se igramo. Čega, tate i mame? Ne. Nego? Ne. Pobi iz Jeka... Ne, ne treba meni to, imam ja s kim da se igram. Pa dobro. Veruj mi. Pa rekla si mi godinu i po dana, nisi imala frajera, da, ovo da... Pa ti znaš, ja tebi mogu da kažem šta hoću. Pa dobro, znači... Šta ćemo sad? Pa dobro, ti sediš, pa to sada pričaš. I? Pa to sada pričam. Pa ti nisi bila iskrena. Pa ne, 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 ne. Onda si pokazala lice svoje. Ne, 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 ja sam tebi prišla ljudski. I kraj priča, kao svima. Tako ljudski. Ljudski u komunikaciju. Ne, ti si meni prišla kao leptirica. I to su svi videli. Ali ja sam takva. Ne prema tebi, ja sam takva. Ja i sa gospodinom Zdravkovićem, koji može deda da mi bude. Znaš, Kristijane, nisi ti malo se moraš spustiti i ti na zemlju. Ja da se spustim na zemlju. Pa ispalo je sad, znaš, ono... Ja sam spustio vas na zemlju. Mene, koja ima veze i sve priče. Što ću sam vam dozvolila da budem tema u tom trenutku i tih ovih dana? Sasvim sigurno da više neću. Prosto ja iz te priče nisam. Znači, mogu da ti zatežem krevet, tako neću ti ni ja, ja sam tebi zatežen krevet, samo sam to došla večeras ti kažem, tako da ja hoću da se zna. To što sam do sada poslušala, pošto sam smatrala da si ti inteligentan i sam mislim da si inteligentan, da ćeš skapirati jednostavno tu, jednostavno to što sam, da nećeš, kako da ti kažem, upotrebiti, a ti si kao, nisi možda upotrebio zlonamerno i ne znam šta si, ali ko znao što ti se ljubila me. Ja ti kažem, nisam se zaljubila. Ne, nisam ja to rekla. Ti se meni sviđaš kao čovjek, šta sam ti rekla? Cijela farma je rekla i novinari napolje. Jer ljudi gledaju tvoje ponašanje prema meni. I nije obično. Jer tako se nisi ponašala prema nekom drugom. A šta s Novicom radim? Pa ne znam šta radi sa Novicom. Možda se s Novicom pereš istim ponašanjem da bi sad ispalo da nisi bila zaljubljena u mene. Možda ti je to taktika. Pa možda ti je to taktika. Stvarno nisam. Pa dobro. Ali ljudi su protumačili tako. Jer meni je 10 ljudi došlo na ove farme i pitalo me. Čekaj. A nije sramota za ljubiti? Pa ne, pošto ne bilo, pa neka je. Ali ja ti gledam u zemlji, ti kažem da nisam. Eto, samo sam to htjela da kažem. Znam, nego samo hoću da rešim.
Razumeš, zato što stvarno mi je stalo, jer imam nekog napolju i to nego ozbiljnu priču i sve. Pa znači da si lagala, došla si kod mene na krevet u sred noći, pričala da nemaš dečka od godine i po dana, nemaš nikogu, nisi našla istu talasnu dužinu, on mora da bude alfa mužak, najbolji, najlepši, ovo, ono. Kapiraš me, ja kažem, kapiram te. Tako je. I onda odlaziš i sad posle tri dana dolaziš i pričaš. Pa to je nešto drugo, malo je to, ne bi da, ja ne želim pričam o privatnom životu, da. Tako da nisam ni u vezi, ni u braku, to je nešto zauzeto mi stvari, tako je pripada nekome, sad nije bitno, ne bi to mi da pričam, da li sam ja tu vezu ostvarila ili ne. Tinu Turner, nisam s njom. Dobro, naravno, svako ima svoj izbor, naravno. Eto, pa samo sam to doću da razlijem, jer više mi je stvarno mučno, ono da nešto... Ne, ja nikad nisam... Ja ti govorim pesnici, ako neko ko je zaljubljen neće reći, znaš, brate, ako ja to tebi kao iskusnom muškarcu, 50 godina, 40 da kažem, evo onda Kristijane... Neka ti daska fali u glavi, da ti sad da kažem nešto. Svi govore za tebe da si ti zaljubljena u mene. Ja nikad nisam rekao ona je zaljubljena u mene. Pa eto, pa to hoću upravo da ti kažem, da te pitam. Na šta sam ja rekao za tebe? Zašto mislim? Nema šanse, jer ja se ne ponašam i ne dajem povoda. A to što ja... Ti mi priđeš pa sedneš ovdje i drugi to gledaju. Pa ja uradim ovako jednom, pa dva put, pa kažem na kraju medenice, dobro bre, aj sad idi od mene. Ne. Ja sam joj rekao, a ona kaže, ružno je da je teraš. Pa ne, treba da se ljubakam i vatam s njom. Ne, nisam to rekla, ali stvarno nekad imaš nastup preagresivno. Ne, nije to agresivno. To me ne zanima, ja sam samo htjela zato što stvarno imam sa čovjekom. Ne, nego ono baš, kao ajde beži. Ne. Dobre, nije bilo ovako sklanje. Pa 20 puta ja istrpim nešto. Pa dobro, ja ne znam za ono ostalo. Tu došla vato kod ovog paravana i poljubila me u vrat iznenada. Uskočila u mene i poljubila. E, to je stvarno došla i kupa. I ona mi je rekao, stvarno se kupa. Ne, ovdje. Ne, ja sam došao i uzao, da li prešao, ne mogu da se setim razlog što sam prešao. Ja sam nju pitao ili sam je pitao... Ja sam pustila buvu ukratko i to je to. Noć je bila, noć je bila. Mislim, važno. Eto, znam da si skontao i... Pa mislim, ono, ajde, sad možemo mlatiti tako i dok ne izađemo, ali neću. Prosto je li stvarno glupo je. Važno. I ujutru, eto, samo te daš, ja sam inače ići na Kristijanov krevet, ja ću na tvoje tamo. Eto, to je negde pre, uveče, ne moramo preko dana da znam. Ne treba meni niko da namešta. Ono je rekla. Pa neka ona kaže što hoće, evo te. Ne znam, Kristina je Maja rekla da... Nema šta, moj namešten krevet namešten. Ja ću ispoštovati, a sad, ona je rekla, ona je meni isto pitala kao... Ma... Na koju, sad, oko toga je bilo, mislim, na koju krevet ću, kažem, ja ću uđe ko stavim u toko. Jer je zla i glupa i briga nas. Pa to, Kristina, ti njoj reci, nemoj molite, mislim, ja mogu da kažem, ona je samo rekla, ja ću... Ne smijem ja da joj kažem koji ti, ko ne niko. Čutat ću da me nazove glupa zaljubljena balerina, ko što te prozvala pred svima. Da. I stala si, smijala si, mene širila ruke. Što tamo nisi pričala za stolom, lepo vam kaže Zorica. Pa jeste. Sedite za stolom pa kažete, ja ustaneš lepo i kaže. To je pravo. Ja nisam zaljubljena u Kristijane, nego čim se završio sastanak ti mene pitaš, e hoćeš kiselu vodu, e hoćeš ovo, e hoćeš ono. Pa ko to radi kome? Neko ko ima afiniteta prema nekome. Jel smo najbolji drugari, jel smo zaljubljeni jedan u drugo. Ovo prvo, apsolutno. Apsolutno. Ako si mi dobra drugarica, pa ako si mi dobra drugarica, kaže, ja sam s Kristijanom, jasno i glasno, dobra drugarica, jer nemam koga bližeg intelektualno ovdje na farmi. I dići će cenu i sebi meni, a ovako, spušta sebi cenu s obzirom da znaš da sam oženjen, a ponaša se kao šepurica zaljubljena, svi te za to prozivaju i tebe i mene. Ja sam imao potrebu da kažem, šta me briga što su zaljubljene, ako vi tako kažete, ili, alo, ja nisam rekao za tebe, nikome, ona je zaljubljena u mene. Nego oni mene zezaju, svi mi govore šta je ovo, šta je ovo. To mi Stani rekao, da. Pa šta je ovo? Vi vidite, vide gledalci, vide svi, šta je ovo? Da, i tebi se rekao da ti uču pripraviću kad nekako. Ali neki stvarno poslušaj. Jeste u pravu. Ako neko nešto kaže, odmah vratim. Jeste. Ne ispadne, da. Pa šta ti? Pa jeste. Ne, oni nisu koncentrisane.
Pa dekoncentrišeš ih mnogo, Kristijane, šta sad? Ali kako ih dekoncentrišeš? Alo, radim ko crnac, ne vidim nikog, ja drugačije razmišljam. Ne, nego nisam zamislila, kako da ti kažem, prosto u svojoj glavi. Sad ona meni da kažu, radim ovo. Pa šta sad treba, Zorica Marko je se zaljubio mene što se me namestio krevet. Evo, gnoji mi prst drugi dan zbog njenog kreveta. A ja sam Zoricu Marković juče video prvi put u mom životu. Ali prvi put u mom životu. A nemoj još dva puta da kažeš, još će se i ono zaljubiti. Aj polako, polako, polako. A nema šta nije da se zaljubi. To, svako i to su ne, taktike i... Nisu sve taktike. Znači ja sam mislila da su taktike i s tobom sam... Ti si ubeđena bila ženo da sam se ja zaljubila. Ja sam mislila da se šališ na početku kad sam ti rekla teraj se uključi, ne obaziri se na... Ne. Ti si me pitala, ne, kad ti me pitala za istinu. Nego, pre neki dan, kad smo juče prišetali, hajde mi sad stvarno reci. Ja sam ti rekla da, sviđa mi se. Da, Rita, što što sam ja... Da. Rekla mi je da je zaljubljena u tebi i zato me je sad razočaralo kad je tebi rekla kao ne, ništa od toga i to je jer sam ne, i to... Ne, pazi, nema veze. Ne, nisam zaljubljena, kad sam ti rekla. Očigledno je to svi su videli. Ja sam vidio u njenom ponašanju to. Ali ja nisam javno rekao da, balerina je zaljubljena. Nisi me znala možda. Da sam pravio šalu na to. Ajde, već odmah kreću afere, kreću... Kakvi, pa ja znam. Pa ne bi zloupotrebila prvo njegov integritet, njegov... Ljudi, znate, ja mislim, stvarno, sošao sam ovdje iz jednog razloga. Ja nisam starleta, niti me zanima, sam devojka koja... Sutra radi za 30.000 ili neće, razumeš? I neću svoju profesiju da ovdje dovedem u pitanje. 500 ljudi zatraži da se slikamo. Što nije rekao? 500 ljudi zatraži dnevno na ulici da se slikamo. Aha. Da im nacrtam nešto, da im dam autograf. A, da, sutra pijaci. Da. I... Napolju. Gde u napolju? Realnom životu. Dobro. Aha, kad izađemo? Meni se to dešava, da. Zadnjih 10 godina mi se to dešava na ulici. A pričaš o svojim, dobro. Da šetam ulicom i da mi prilaze ljudi da se slikaju sa mnom, da im dajem autograme, da vadim pare iz džepa, da im dam neku majicu, priveza, bilo kakvu moju stvar. Što to je panovi, da. To je sindrom Beatlesi, razumeš? Tako se zove. Sindrom Beatlesi. Yellow Submarine se zove. Kada ih je jurilo 300 devojaka i gađalo gaćama golem u sred Londona. Da. Ne znam da li se toga sećaš. To je doživljavao Elvis Presley, to je doživljavao ovo, to... Ja sam doživio da su me čekale 30 devojaka i udarala mi pesnicama u mom haustoru, razumeš? Jer nije uzvraćena ljubav, dogovorili su se da me biju. Bože, sad ću to... I sad ne možeš da udariš devojke, pobacu sam ih, on izletao iz gleda i rekao u mom obezvijenju šta se ovo dešava. Pa kaže, hteli su samo da te vide. Kažemo, ovo je haos, ovo ne postoji. Pa nisam ni pevač, nisam ni glumac, nisam... Playboy, nisam ništa, šta se ovo dešava, bre? Pa zato što vole te, da, mangupe. Pa, mangupe. Vole pravog muškarca. Pa mangupe, u smislu... Jel, u ovoj zemlji jedva da imaš milion pravih muškaraca, to je problem. A krene on kao nisam ni pevač, nisam ni ima neke... Ne, ali kažem ti... A vole pravog muškarca. Pa da, ja ne kažem za sebe da sam pravi muškarac, ja prepričam vam šta vi govorite o meni. Ja nikad ne mogu da hvalim sebe, ti trebaš da me hvališ. Naravno. Ja slušam, ja pitam moju ženu, šta se tebi sviđa na mene kad sam ja ružan ko lopov? Ona kaže, ne, ti si meni muževan. Ja kažem, ajmo, ja si mi reč muževan. Pa dobro, nju jes. Pa to je suprotno od one, na primjer, Vlade i... Da, kako se zove. Da. Pa o tome ti je pričao. Da. Evo, o tome ti je pričao. Jer Vladu da bi voleo, trebaš da voliš taj tip muškaraca i samo taj tip. Znači, ja znam devojku koja voli dlakavih nogu muškarce plave. Skoro žute. Obrve žute, trepavice žute, plave oči, plavo sve. Kromanjona. Ja kažem, dobro, onda idi u Švedsku, imaš najlepši, ko Dolph Lundgren, dečko. Kameno lice, lep. Jelena, zašto nećeš ti njemu, nego si izabrala samo meni da namestiš krevet? Zato što je... Razlog. Pa to je sad malo i revolt. Neuzvraćena ljubav. To je očigledno. Ali ona, ja uopšte, pazi... Kome tera da ulazim ovdje? Klinka od 16 godina. Da, tako si osjećam. A nema 16 godina. Tako si osjećam. Majke, strašno. Pazi, kaži mi čale, pa se jebine, nema kajanja. Ne znam šta je. Niko nije imun na Amorovu strelu. Jer je ti ne ispaljuješ.
spaljuje je Bog, ljubav i amor. Da, ne pitaš pa, ti, da. I tebe fluid je puko. Ja te shvatam. To se meni dešava 100 puta dnevno. Pa. Ali ja napravim barijeru. Pa i odaljavam se. Pa jesmo napravili...